prijatelji kanala Gramno. Bar sve su pri Nexusu, dobrodošli novi Clash Royale video. Malo dobrih, malo loših vesti, puno otvaranja, gold chest, magical chest, clan chest. Imao sam neki gold chest, nisam teo da ga otvaram, ponovo sam dobio mrtvi magical chest, da otvaram ovaj najviše mrtvi. Dajte mi fortune, dajte mi lightning, dajte mi bilo koji, nemojte, mrzi magical chest, je govno, evo vidjet ćete, sad će ga otvoriti, bit će govno. Tako da, započet ćemo onim što najviše volite, to je otvaranje, otvorit ćemo jedan gold chest i možda dobijem legendarnu. Dešava se jednom u 300.000 puta, tako da ovo je možda 200.900. Opa, Zepiz, opa, heal, Zep to volim, to može još malo, pa Zep level 13, druga max level karta, fali mi još eto 1050, bit će i to, ja mogu da tražim, ne mogu da tražim. Sad idemo na nešto čemu će se možda neko obradovati, neko neće, to je novi update balans. Balans stiže, balans dolazi, spremni ili ne. Ovo su karte koje su pojačane ili oslabljanje. Prvi Mega Knight, Mega Knight je mnogo oslabljen, znači baš su ga potkačili, srezali su ga. Mega Knight je bio dosta jak i sad su ga baš onako... Šta su mu smanjili, znači kada se Mega Knight spawnuje ili ono kad skoči pa udari, pravi će 25% manji damage. Šta ovo znači? Znači da više neće moći da ubije određene karte čim padne. Vizarda, Elektrovizarda, Zepiz, šta još neke karte. Znači kad padne one će još biti žive, tako da će morati još jednom da ih udari. Što će dati ovim kartama prilike Barbare recimo. On kad vi idete, on ide i vi bacite 4 Barbara. I on skoči na njih i bam, skoči i razvali, ne znam, 90% healtha, udari jednom oni mrtvi. Sad će morati dva puta da ih udari jer neće praviti toliko healtha. Tako da će oni njemu napraviti veći damage. Tako da Mega Knight mnogo, mnogo slabiji nego što je bio. Skeleton Barrel također oslabljen, znači Skeleton Barrel potkačen, jeste bila jaka karta, ali je imala countera, ja se nečim nisam učio protiv ove karte, uvijek sam, kogod igra Skeleton Barrel protiv mene, ja ga dobijem. Imam Zep, imam Zmajeve, imam Elektrovizarda, lako sam ubijao ovo. Međutim, ljudi su se žali da je kartica prejaka, oni su je nerfovali, Skeleton Barrel sada kada eksplodira, umjesto 8 skeletona, bit će 6. Što znači da će praviti automatski manji damage i lakše će kula da ih ubije, što znači će primiti mnogo manje štete. Nerfuju ovog, kako se zove, Knighta. Knight je ovaj ovdje brka. Ne, čekaj, gdje si brko? Brko, evo ga ovak brta. Znači, brka će imati manje healtha za 7%, što znači da će biti potrebno jedan udarac manje da bi se ubio. Ne znam, recimo ako ga udara beba zmaj ili tako neka karta, ako ga udari, ne znam, 10 puta da ga ubije, sad će ga udariti 9 puta, što znači da će brže da umire. Tako da Knight slabiji. Sad mi je drago što više ne koristim Knighta nego ovog Royal Ghosta, zato što je Royal Ghost ostao, ajde da kažem, isti sa healthom, tako da je to lepa stvar. Inferno Zmaj, on je oslabljen. Joo, što mi dirate Zmaja, tamo sam ga dobio level 3. Inferno Zmaj će sporije menjati mete, što je dobro, ostao mu isti damage i health i sve je okej. Samo će sporije menjati metu, ono kad ubije jednog pa sad drugog. Sad koliko sporije nisu napisali slepci, zašto ovo nikad ne napišu, sad ja treba da kao računam u glavi koliko sporije. Ali ajde, ovo dolazi sutra pa ćemo vidjeti šta se dešava. Tako da malo slabiji Inferno Dragon, ali valjda neće se puno primetiti. Valkirija, Valkirija će udariti brže, što znači da ima veći attack speed za neki 6-7%, što znači da će brže vrteti onako. Koč igra će biti, neće baš toliko koč igra, ali malo je jača. Jedan buff za moje karte, i to za moju omiljenu kartu, Bandit. Banditu su smanjili razdaljinu sa koje dešuje. Znate ono kad stane, ako se treći savko da ima epilepsiju i onda skoči i udari tamo. Dosta puta se dešavalo da bandit stoji na određenoj razdaljini i ja sad kažem, sad će se zaletiti, on se ne zaleti, on ide pešači. Tako da će sad sa manje razdaljine zaletati, znači bio je one 4 kockice, sad sa 3,5. Što je ovo super promjene, jako mi sviđa za bandita, bandita volim, poštujem, obožavam, to banditu odlično, radujem se, bravo banditu. Dark Prince udara brže za isto 0,1 sekundu kao Valkirija i ima više healtha, što znači da će duže trajati i brže će udarati. Tako da je Dark Prince buffovan, jačije, tako da eto koga nije koristio. I stiže nam nova legendarna karta, Magic Archer ili ti Strelac. Neću ništa pričati u njemu u ovom videu jer se još uvijek ne zna nešto mnogo, ali ću vidjeti sutra da pripremim ovaj video i da kažem sve što znam o novoj legendarnoj karti Magic Archeru. On će nam stići vjerojatno uskoro ovog mjeseca ili možda sljedećeg, vjerojatno ovog kraja ovog mjeseca, tako da bit će neki challenge vjerojatno ludi, možda već i sljedeći vikend. Tako da to je to što se tiče promjena, evo imamo, doniramo jednog vizarda. Sad ćemo ponovo da otvorimo jedan chest,
pa ćemo da odigramo jednu partiju i onda ćemo da otvorimo još jedan chest. Ah, kako divno. Ajde, klan chest da otvaramo. Opa, 1620 zlata. Ja bih volio da dobijem neku legendarnu karticu iz ovog klan chesta, jer iz zadnjih 7 klan chestova ništa nisam dobio. Dobijem Ice Goleme, dobijem neke tamo minione smrdljive, dobijem tamo neke skeletone koje u životu neću koristiti, dobijem tamo neke strele koje sam davno nekad igrao pre 300 godina, dobijem tamo nekog knighta koji je nerfovan i dobijem to 93 knighta koji mi apsolutno ne treba. I onda mi daju neki lightning i to 2 koji mi isto apsolutno ne treba, ne koristi raketu, ali imaću level 7, možda ga budem ponovno koristio. I onda na kraju mjesto legendarne karte, oni mi daju mini peku. Kakvi su to slepci, kakvi su to šubleri. Tako da trebali ste mi dati legendarnu kartu, duvajte ga, iš mrš. Ajde odigramo jednu particu, tam dobijemo chest i otvorimo clown. Tačno može se zove clown, jer daj sranja, kakav crown, kakve krune bre, clown chest, znači to daj govna, neka, kakve bre krune. Opa, evo ga, krećemo sa roll duhom, ajde, on pumpa, odmah pumpa, prvo pa pumpa, ajde onda ćemo mi ovako malo agresivnije, ovako, prvo pa pumpa. Ja se nadam da će, ovo dobro je ovo, ovo smo dobro radili. Bodite goblini, boc, bravo. Bravo, udara Royal Duhuh, pumpa stoji, bandice zaleće, vidi ovog, ovo će ubiti, ma de bre, ti nemaš ništa, ti si gotovo, sad će mi ubiti bandita, nažalost, ali elektrovizor će ubiti njih, i odmah spremamo Hog Ridera, znači idi Ma to možemo mi da spremimo Hog Ridera, boli me uvo, bre, evo ti Hog Rider, pa se snalazi, onda ćemo zmaja, morat će biti čupava. Brzo, zepni! Ao, bre, zep, debilu, što čeka 300 godina zep, jao. Valjda neće baciti neku kartu što puca visoko. Ajde zmaju, bre, možda sam ga puno napred bacio, treba sam ga malo... Ne, samo to, ne! Šta da radim ovi karte? Ajde bacit ću njega pa će onda izbije sljedeća, ajde. Za koja... Jo, udara jednu! Ne, gotovo, puku sam. Izgubio sam. Jo, bre! Jo, znači sve je pošlo po zlu. Sve što je moglo da pođe po zlu pošlo je. Ovo mi ne ide u partiju, ovo me ne ide totalno. Goblin će izbosti ove, šta će se dogoditi, ne znam, ali... Sve što je moglo da pođe po zlu, pošlo je po zlu. Sve što je moglo loše da se desi, desilo se. Promašio sam i pola karata, joo, izda sam stigu umoran iz Beograda, nisam baš za Clash Royale, ah, ništa mi ne ide, ah, sve što sam pokušao je pošlo po zlu, ah, nisam mogao da mu raketiram ovaj pumpu, ah, bože, šta se ovo dogodilo, sad će onda baci neku veliku jaku kartu, one tri musketirke i to će bude moj kraj, jel tako, hoćeš to da uradiš, 100% hoćeš, 100% već vidim. Već vidim, jel tako? Jel već gledam? Sad možda nešto se desi. Mada imam 700 healtha, bog ti. Bam, jedna kula. Dobro. Jao, ne mišta ovde. Jao, brzo, ne. Dobro, srušili smo jednu kulu, ajde, ako ništa dobili smo jednu krunicu. Jao, moram da odigram još jednu, ne prihvatam ovakav poraz. Glup poraz. Ovo kad ne znaš njegove karte, igraš agresivno. Tako da ovo je, ovako ne treba se igra. Znači, klasičan primjer, kako jedan challenger igrač ne treba da igra, ali to sam ja, ja volim da se igra. O, vidi ga on. Bam, šta sad? Dobro, već da zamrzneš, imaš freeze. Nemaš, imaš zep, to ti ne pomaže puno jer ja imam bandit, imam elektrovizor, dobro, ajde, baci ova sranja i veća i manja, bandit je ubio, ova neće napraviti neke šteta, bacamo Royal Duhuh i čekamo Hogić Riderić, dobar fireball, to je 4 eliksira koje su vejstovane, on će sve jedno udara, on će jedno blati, udara i 3 puta, bro, ej, ja mogu još jedno, jer imaš neka mala sitna govna da si zepujemo, vidi li udario Hoga za mano, ajde jednom udari, dva put. Bravo Hogić Riderić, bravo majstore, bravo, odlično. Sad ćemo malo pasivnije, jer će on da baca Hoga Ridera, tako je. Pustit ću ga da udari dva put, jednom. Jedi govna, udarit će tri put. Sad nemam ništa da bacim. Ovdje neću, baci ovog, to. Dobro, ovog će ubiti. Ove neće zepovati, ja se nadam. Dobro je. Ubili su ove.
Sad on ide, zaleće se. Prolazi, to je to. Ide vetar, ali nema vetra za Hog Ridera. Neće biti vetra za Hog Ridera. Ne, ne. Hog Rider nema vetra ovaj put. Ne. Sad se zezno, možeš da baciš fireball. Jer imaš ništa drugo. A ovam udaraju. I ovam udaraju. Neće imati fireball. Ne, ne. Ne, ne. Sad ćemo baciti ovo za Hogić Riderića. Čim on dođe, mi ćemo ovo da bacimo. Znam da će ga spremi, da će ga čeka. Da će bude spreman za njega. Znam, znam. Već svake sekunde možda izleti. Svake sekunde, bacimo ga malo nazad. Op. Bacimo i obol na suvo. I si odustao. Predo se, pa da, gde će ti igraš protiv mene? Nečeg challenger igrača, strah i trepeta, boga i batinu, nečeg igrača u mom selu. Pa gde ćeš ti, nemaš stvarno, nemaš ništa. Predo se, pošteno. Ono sam usro, ovu nisam, ovu sam odigrao pametno. Izbošćemo ga za kraj, da ga ne otimamo vreme kad je već predo. Good game, well played, thanks. Thanks my brother, thanks. Dobili smo gold chest, odlično za mene. 3 krunice, bravo. I sad ćemo da otvorimo, sunimo kako rade ovi questovi. Idu polako ali sigurno. I sad ćemo da otvorimo taj magical chest. Inače, vidite šta mi shop nudi. Kaže, potrošiš 40.000 golda za lavu. Pa ne bi ni lud, ni lud to ne bi uradio. Jeste vi normalni, dajte mi royal duh, a ne bre lavu, koji će mi lava. Ajmo, pišite da ću dobiti legendarnu kartu iz magical chest, jer magical chest je sranje i nikad neće da mi da legendarnu kartu. Ajde vidimo. 1320 golda, za magical chest ovo je dobro, ajde, mada je krš, ali je dobro. Canon, ovo je sranje jer ja ne koristim Canon, ne volim Canon. Ajmo dalje, volim samo Canon aparate, a ne Canon karte. Skeleton barrel, dobro, dobio sam 12, nerfovan je, ne bi ga koristio, nažalost. Ajmo dalje. Ovo, roket, ali samo 2 roketa, treba mi 700 roketa još, brate, treba mi malo više roketa. Ajmo dalje, mortar koji nikad neću koristiti, verovatno ne volim ja te zgrađevine. Ajmo dalje. Tesla, sad mora bude epikarta i to puno epikarta i onda legendarna, ajde, ajde. Naravno, magical chest je sranje. Daj mi fortune, daj mi lightning, daj mi zašto mi nisi dao lightning chest. Zašto mi nisi dao lightning chest nego mi daješ boli, boli, boli. Inače, evo je fora iz jednog od mogih klipova koji su ljudi pisali, pinovana je. Šta kaže boli pre nego što umre? Boli. Glupa je fora, inače ako vi imate neku brutalnu foru za Clash Royale, pišite u komentarima, pinujem najbolju foru, tako da vi ćete poznati i slavni. Ja vam zahvaljujem što ste gledali ovaj video, prokomentarišite promjene u Clash Royale za karte koje stižu sutra, koje će biti jače, koje će biti slavije, kažite šta mislite, ja doniram elitne barbare i pozdravljam vas, Sudden Death Challenge još uvijek traje, ajde završite, odigramo nešto drugo. Hvala puno što ste gledali video, subscribe se na kanal, lajkujte video, pogledajte neki od mojih prethodnih klipova, sigurno ćete uživati. I vidimo se vrlo brzo. Ćao!